hej, Jugoslavija, hej, Balkanija. Gosti su ludilo, skuplji od Bugatija. Ovo je špicata za emisijata, a niđe šou već 15 godina. Ovu pesmu peata, ta i rovi snata, a neki tarata, nije vas ko žabata. Kad je, još ta bugarska. Dobro večer. Ja se uvek radujem kad imam ovu ekipu, pošto su to ljudi koji su sjajni u svom poslu, rade te blockbustere, najpopularnije filmove, serije, ovako su prezabavni i siguran sam da će biti mnogo stvari koje ćemo saznati večeras, a niste znali. I vi ste postavili gomilu pitanja, ja ću postaviti neka pitanja i saznaćemo novitete. Veliki aplauz, to su Mička Radović, Tamara Krsulović, Miloš Biković, Aleksandar Gligorić, Gliga ili Kapućino. Sa šta je lakše tebi, Gliga ili Kapućino? Pa Gliga. Gliga, a Kapućino je nastalo... Kapućino je tek 2-3 godine, a Gliga je ceo život. Da, a Kapućino zato što si nosio onu kašičicu... Pa da, znači, to je, ja sam bio rekreativac po prvom tom nekom scenariju i onda je njemu bilo teško da izgovori zbog dikcije njegove. I onda je molio Avramovića da to prekrstimo. A čekaj, šta bi bilo teško da kaže? A ja sam imao onu u ustima i onda Avramović me gleda i kao... Pa ne znam, Kapućino, kao. I on kaže, može Kapućino. A šta nije mogo zbog dikcije da izgleda? Tako si rešio da započnemo ovu emisiju. Odme ispod pojasa, a? Čekaj. Dobro, samo da znam kakav je ton emisije. Čekaj, a šta nije mogo zbog... Si ti mogo da kažeš Kapućino? Aj, probaj se. Rekreativac. Kako? Kao je. Kapućino. A šta nije mogo zbog dikcije da izgori? Rekreativac, to je bilo prvo ime. Ne, pa realno je teško. Pa jeste. Rekreativac. Zamisli sad svi kao... Mislim da si kao, evo ga, rekreativan. Ne bi to bilo to. Bolje Kapućino. Bolje, kako ne. Ja sam ti zahvalan. Uvijek. Je li to istina, Miloš, ili ne? Nemam pojma, ja se njega ne sjećam. Što? Pa igrao je s tobom u ovom popularnom filmu. Jeste, igrao, znam, sećam se, bre, nemoj da... Ma ne, u stvari, po mom mišljenju, ja imam drugu neku priču. On je mene molio da bude u filmu. Ja sam rekao, može samo pod uslovom ti smislimo lik, i on je stavio kašičicu, usta je rekao, evo ga lik, i to je to. Pa da, mogu se budeš lik. I vidi ušta se to pretvorio. Mogu se budeš kao liče. Ostalo je legenda. Liče. Dobro, Miloš, jesi ti okej, pošto sam ja ispratio sve ovo što si radio, snimao si nešto u svemiru. Dobro. Mislim, jesi stvarno snimao film u svemiru, ovaj ruski, koji je film sniman u svemiru, ili ste imitirali svemir modernim tehnologijama? Skoro da jesam. Pa šta to znači? Pa oni su otišli u svemer, nisu me sačekali. I onda sam ja morao da radim simulacije ostale. A kako izgleda simulacija svemera? Pa ideš u avion koji se popne na 9000 metara i onda počne pada. I on pada do 6000 metara i pada 23 sekunde. Ti 23 sekunde u avionu imaš bestežinsko stanje. Jeste sad mene, ne znam zašto stvarno si to radi. Stvarno smo to radili, tako smo snimali. Čekaj, ti si... Ono, kamerman krene da leti ovako na opačke, noge ti krenu na ugore. I to traje 23 sekunde, pa šta vi snimite za 23 sekunde? Pa tako 10 puta, onda pauza za ručak, pa još 10 puta. Pa čekaj, ali to može, sad ovo nije, mislim, ja bi umro. Ne, ali ovo je sad dobar šlagor, ti si u stvari bio na granici svemira. Da. Južni vetar na granici. Kako je Mičko uleteo, brat? Znači, bio si na granici gde počinje svemir. Pa nije, ne. To je neka sfera. Stratosfera je malo više, ali 9000 metara nije toliko visoko, ali opet zanimljivo je to što avion pada. Znaš, i što ti unutra imaš neke instruktore koji tako svaki dan, bukvalno svaki dan to rade, kojima je to više dosadno stoja ako držiš se za neku šipku i sad ti lebriš i njegov zadatak je da te, ako si se nešto iskrivio, da ti noge gore, razumeš, da te on samo spusti dole na te strunjače, jer u trenutku kada avion krene na gore, tebe to zalepi dole na 2G. Ti ako imaš 80 kila, imaš 160 kila, bukvalno ti skoro zalepi.
Možda da se po... Mislim, možda slomiš vrat, ako si ostaneš gore negde u avionu. Pa si ti imao neke vežbe za to, neku fizičku pripremu za to, otko znam. Da, govorili smo, rekreativac. I koliko stvarno uradiš 10 puta, to pa kao pauza za ručak. Cijelo dan, pa ti ne bude muka, cvrti u glavi, nemam pojma. Da, kažu kao malo lakše s tim ručkom, kao danas, pripazite to, tako da smo... Ali mi smo to relativno brzo snimili. Mislim, brzo se navikneš i to je bi to onda, ono, bude kao da si, ne znam, kao da si ispod vode, znaš, da ono, odguruješ se od zida do zida. Brate, kada ćemo to moći da vidimo? Ja se nadam u ovog proleća. U aprilu je u Moskvi premijera, a ja se nadam da će da bude u Srbiji odmah posle. Ah, to da gledamo obavezno. Tamara, hvala ti što si večeras došla. Znam da te je glavobolja ubila, ali hvala ti. Nema neče. Kakav osmeh. Uvijek da dođeš. Da. Uvijek da dođeš. Uvijek ću rado doći. Ok, jesi ti dobro uklopila u ovu ekipicu? Momaka. Jesam, da. Južnjaka. Mislim, ja sam uglavnom snimala u onoj prethodnoj sezoni sa Ljubom Bandovićem i ove godine sam imala isto u ovoj novoj sezoni klan Crnogorski. Kom oni ne pripadaju njih dvojica, ali smo se sreli nešto u nekim automobilima, smo se sretali i to, ali generalno da, mislim, nekako i sa Avramovićem i sa Ljubom tada smo napravili neki zanimljiv odnos i to, tako da se to nastavilo na ovaj, eto ja sam, drago mi je bilo da neka žena ovaj, preživela ove, sem i ove. I ovaj, i tako da eto. Neće to scenarij. To ne znam. To još ne znamo. Ali mi je drago, da, što se nastavlja, eto, njena priča neka. Dobro. Mićko, evo, ti se lepo najavio, vidi, vi ste aktuali po svim pričama i gledali smo Južni vetar. Sad, znaš što me iznadilo? Serija je potpuno drugačija. Pa dobro jeste. Mislim, nije potpuno, ali novi likovi. Tu ste se otvorili malo više, tu ste strance zvali. Našalio sam se ovo konto granica na svemiru. Pa kao, ali stvarno jeste, serija je u tom smislu još napredovala i Biković je neke njegove kolege iz Rusije još dodatno uključio u projekat i imamo i sjajne glumce iz Rusije koji su tamo ozbiljne zvezde i ozbiljni glumci, a takođe imamo i glumce iz Amerike. I Baldwina i Erika Robertsa. To su ozbiljne faci. Jesu, stvarno, a i nekako naša priča ide ka tome da se ceo taj, na neki način, Južni vetar internacionalizuje u smislu i događanja u samoj seriji, pa se pa je i bilo potreba za tim da postoje strani glumci. Čekaj, ali to onda znači da će da postoji Južni vetar 3? O vidi, to je pitanje za Avramovića. Pa da, koji je nešto izbegao večerašnje dolaze. Avramović, možeš, reci mi, rekreativac, reci mi, hoće biti trećeg dela. Da, vidjet ćemo. Biće svakako, interesovanje je veliko, tako da mi smo odlučili zajedno sa njihovom produkcijom da radimo i treći del. Hoćeš pojačati sebi ulogu malo? Kako ne? Ja mislim da je vreme da... Radi se spin-off sad, Cappuccino. Kreće da radi za sebe. Better Call Cappuccino. Ovi će da poginu svi. Latte macchiato. Njegov spin-off. Onda idemo Cappuccino, četvrti deo koji nema veze. Onda kreće prava priča. Bilo je tih fora, mislim, onda i u Švedskoj. Znaš, kao ide, pa se neki lik izdoje, pa posle napravim film u njemu. Pa jest da ovo sad, da se jedan Better Call Cappuccino. Kao ovo Breaking Bad, pa Better Call Saul. Tač, to će bude s Cappuccino. Dobro, znači, imamo drugu... Jel će sve biti kao na filmu ili ipak drugačija serija? Ne, sad otkrivam, naravno, koja je... Ne, serija je sasvim nova. To je totalno jedan novi sadržaj, mislim, filmski, tako da, odnosno serijski, to su novih 12 epizoda, nema veze sa materijalom iz filma. A dobro, pošto ja gledao film, je li isti kraj? Ne, kažem ti, ovo je... Ništa? Ništa nije isto, sve počinje, mislim, nastavlja se na tu priču, ali nema, sve je novo, sve smo novo radili. Kako to, brate? Nov projekat. Pa videć. Nov projekat, pa. Pa da, idemo dalje. Znači, ja sam džabe gledao film, real. Nisi džabe. Ne bi mogo da početak skapiraš. Pa čekaj, ali znam, ne bi početak šta ako se ja gledao film i naprijed znam ko je ubijen, ko nije i sad taj u seriji živi. Ne, pa ne. Je li bar isti taj ishod, konači? Jeste. Nastavlja se dalje, znaš, gde se završio film, tu se nastavlja serija. A, serija se nastavlja na drugi deo. Tako je, na radnju, u smislu, radnje se nastavlja, znači nema oni koji su pokojni, su pokojni. Znači, mi su isti, su glumci, samo su uloge promenili. Mi su došli kako kod nas urade film, pa onda, pošto je film, moraš da spakuš nekih, hajde, do 120 minuta, da ono što nije stalo, pa napraviš seriju. Ali, znači, to nije to. Vi ste najbolje ostali za seriju. I druga radnja, i vizualno se razlikuje, i drugi likovi. Ovo, brate, pa to je preozbiljno. Sad, ja ne znam, ove prve 4 epizode nisu od filma, ne? Ne. A ne?
Novih 12. Brate, možda si, možda su te ubili, a da ne znaš. Tako i deluje. Brate, pravimo tvoju franšizu. Pusti ti ovako, savramo ovo, ne upali, pravimo mi ovaj, novu franšizu kapućinu. Ne vredi drugačije. Ne vredi. Daj, imamo jedan trailer Južnog vetra 2, sad više meni ništa nije jasno, uopšte šta ćemo gledati, šta sam gledao. Kamara, ti ovdje si kao... Jer isto igraš sa Novorku. E, sve isto. Telo, ubistva, otmice, ulica, služba, država. Sistem radi u dva pravca. Sve je sjebalo, srušit ćemo se. Svi znamo kakav ti je pakao za vratom. Ima ime taj pakao. Crveni. Maraš mora biti sklonjen. Baci oružje. Bog čuva Maraš. Da me čuva baš za to da bi me crveni rokao. Bugarska, Bolivija, Hrvatska, Italija, Kolumbija i Maraš sad Rusija. A? Išli smo u Afriku. A ci, sinovija, dočiri, svi nje važno. Gospodarstvo važnije svi ovo. Najdi mnje Maraš i u tebe budet vlast. Petra, znam sve. Znam za Južni tok. Southern Stream was not supposed to sprout. It didn't. And it won't. Why the hell do you think I'm back here again? Sigurno ti za ovo? Sigurno 100%. Biće sranje. I to će bude najveće sranje koje si ikad videla u životu. Ti moraš da bežiš. Moram da bežem. Moraš. Od njega ne može da se pobedi. A šta on hoće? Totalni rat. Ne, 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 ne. To protiv države. Ja ću ti imati mater. To je velika priča, brate. Napadnu nas jači, mi iz Kenja. God fucking motherfucker, you betrayed your country. Oni navale opet, mi ih opet kenjamo. Jebam. A mi smo mamac. Nothing personal, Johnny. Strictly business. Epski kraj. Hello, dovoljno epski za tebe. Znači, vidjet će pola Evrope i više u stvari. I Azije. Pa da, ovo, mislim, ova serija jeste urađena po međunarodnim standardima. Ona nema mi sad nešto mnogo da... Kako da kažem, napredujemo da bismo došli. Ona je vizualno i po nekim drugim standardima scenarija, glume, fotografije, kaskade i svega na vrlo visokom nivou. Ja se slažem. Kapućino, što je tebi ovako ostalo kao najveći utisak? Pa evo sad gledam ovo sa kozama, ovo što su me vozili u pick-upu nekog. Znači, ja bih to izdvojio. Znači, sad, ono, malo, čak i glupo da priđe, ali vršila je nuždu za ovaj... Koze. Ova njegova. Mičko ima jednu, ja drugu. Kako ste znali koja je čija? Bela, je li moja bela? Sad sam zaboravio. Moja bela? Ne, tvoja je bila ona žućkasta, mislim, ono... Poslije je bila žućkasta. Da, bravo. Alpska i sanska. Da. Ja sam belu držao. Nije, ja sam belu. Vidi se na djelju. Istvar ima alpska i sanska. Alpska, ona je brown, sa crnom štraftom, ko gazelica. Znači, ne sluša uopšte, katastrofa, a ova bela sanska... Kako ima ona izreka kao sanska koza? Ima to nešto, da, da. Ne znam da se setim, sanska koza. Morat ću sad da izgooglam, majke mi to postoji kao... Ima nešto. Jel tako? Drušiš nuždu kao sanska koza. Ne, ne, alpska je bril. Alpska je napunila onaj pick-up, ono, pod, onaj, dole, a mi klečimo dole, znači... I od svega bi to izdvojio. Eto, to bih izdvojio. Dobro, Tamara, tebi kao dami u ovom žestokom okruženju. Šta je tebi ostalo najveći utisak sa ovih snimanja? Pa, znaš kako ja za razliku od njih nisam imala te akcijne scene, iako sam ja molila pet puta Peru, našeg scenarista Petra Mihajlovića i Manje Avramovića, ali Peru baš dosta. I onda mi je rekao, pa da li si ti normalna, mislim, kao žensko, šta ćeš sad ti da poludiš nešto? Ali pazi, došli smo do toga da već držiš pištolj u ruci. Da, jeste. Imaš te trenutke. Idemo polako ka tome. Jeste, da, dozvolili su mi da držim pištolj, ali nažalost nisam imala ove njihove scene i onda sam imala neku liniju tu svoju, oni su se šalili i rekli, pa to je tvoja ženska linija, mislim, što to znači ženska linija i ženska tematika, ali dobro. Molim vas kako je to podeljeno, da je ta ravnopravnost, pa da. Ali sam imala neku lepu liniju, neke žene koja, eto, kao bori se za, neću sada da otkrivam, ali ima neke nerazjašnjene iz prošlosti stvari, neke stvari koje bi da reši, da reguliše, da bi bilo bolje u životu, tako da sam imala neku
dramsku liniju koja je bila lepa. Dobro. Ok, ićemo da prvo našu rubriku Intimne kuglice. Poslije da znam da imate zajedničku predstavu od 1. aprila. Znam da si se odmetnuo od Avrama i Bikovića, pravi svoj film, produkciju u mom rodnom gradu. I na tu svašta je, vidi, imam te... Producent. Mislim, tu moram da te pita šta ti... Nije, stvarno je. Šta kažeš? Javran je tu producent. Pa da, ali, okej, jesu. Ali ti nisi okupno. Da, ali ti u toj priči nisi, tako da nema... Dobro, posredno jesu. Da, pričat ćemo sve o tome. Krećemo od kapućina. Uzmi ovu činiju i sad ćeš izabrati jednu kuglicu. Dobro. I onda ćeš odgovoriš na pitanje. Ajde da vidimo koji je broj. Imam tremu, 4. Broj 4. A pa nije teško. Najveća tvoja greška sa seta koju si napravio? Gde meni tu kuglica? A posle da idu sve teže i teže pitanje. Najveća greška? Pa možda ovo kad smo se isposvađali tamo kad su na moru nešto je bila konfuzija, zamenili su se ovi pomoćnici pa mi nisu rekli gde idem. I onda ja kao ostošta, kao stojim na plaži tamo, ovi si nešto jure. I ovaj, reko, da idem, i ovaj jedan kao, idemo, prijavljamo drugu lokaciju, ono, i ovaj mali tonac, zaboravio sam mu ime, nešto ide kao ka meni, reko, ajde, skidaj ovo, i ja skinem onu bubicu, međutim, ispostavio se da imamo još da radimo, i onda je tu, ovaj, zbun je bio potpun i ja sam bio kriv. To je kod nas ovdje u studiju sasvim normalno. To je normalno, da. To je. Hvala, lepo, Miloše, izvoliš. Redaj ću činiju Milošu, ali i broj 4. Da vidimo šta će onda... Ko sve su četvorke. E, gledaj, tebi možda bude iskreno, sujete bez, partnerka ili romantika? Kako si me pogledao? Jedan. Jedan. Eto, iskreno. Iskreno. A za ne tebi ostalo bude iskreno? Pa, može biti i ne mora. Može biti i ne mora. Navedi dvoje kolege za koje smatraš da posjeduju još veći talenat za glumu od tebe. Dvoje? Da. Pa, ajde, da izdvojimo dvoje. Anthony Hopkins. Skromno. Kao je Anthony Hopkins. Anthony, njega da, on je talentovani. Od naših kolega. Da, od naših. Od naših niko, realno. Bogdan Diklić, znaš kao ponovo. Ista. Ja ne znam kako se talent meri, ali mogu da kažem kome se oko divim. Da. Pa evo, mogu da preporučim Luka Grbić, koji je igrao mi vrata ovdje. On je baš nedavno sam gledao u pozorištu igra idiota i sa 22 godine pokazao neku zrelost na sceni kako ja nisam sa 22 imao, ne znam ni dalje sad imam. Tako da mogu da kažem da je zaista fantastični igrak, ne za Miškino idiotu. A ženu neku da izdvojiš? Ženu, da. A to već nije ista priča. Ba ne, ne. U Grčkoj je bilo zabranjeno ženama da glumi, sve su muškarci igrali. Viš koliko se napredovalo, da? Da, posle toliko vekova. Znam dosta koje su talentovanije, ali evo, ajde, mogu da izdvojim Jovanu Stojljković, ona ima neku snagu. Mislim da ima neku snagu i neku iskrenost. A Tamara što sedi pored i guta knedlu, to nikom ništa, okej. To je potpuno... Sa Tamarom sam tek počeo da radim. Moram još da, u redu. Već ću sljedeći, kad budemo došli da reklamiramo predstavu, onda ću samo o Tamari. Tako je, može. Dobrodošli, naravno. Tamara je sjajna, ja Tamaru znam. Evo ti je hvali, izvoli. Da, Tamara je sjajna i Tamaru znam godinama, znači Tamara kida. I privatno i posle. I tek ćete vidjeti koliko je dobra Tamara. Nije ona još na svom maksimumu. Tamara, pitanje ti odgovaraš. Izvolite, činiju, da. Kao jedinoj dami večeras. Mladost, idol, toplo, hladno ili branša? Tri. Toplo, hladno. Koju stvar najviše voliš kod svoje profesije, a šta te najviše nervira? Šta ti smeša u stvari? Pa najviše volim igru. Igru i volim da to što publici dajemo nešto i što ljudima, eto, što ljude teramo da sanjaju. A ono što ne volim je upravo ovo, mislim, o čemu smo... Vaša emisija. Što gostujem po emisijama ovog tipa. Pa ne, neko nije daleko od toga, ne, nego što nemam kontrolu... Da ne ubrenju do kraja, znači. Što nemam kontrolu nad svojim životom, u smislu što mi glumci, jako drugi to ne mogu da vide i da zamisle, nemamo baš uvek kontrolu nad onim šta hoćemo da radimo ili ne. Kad smo bolesni, moramo da dođemo u neku emisiju, jer kao svet se ruši. Ako snimanje, ne možeš da otkažeš snimanje, tek tako sem ako ti
noga fali, pa znaš, ono, pa kažu, pa, okej, okay, sad. Pa čak ni tad, da, izdrži. I u tom da, smislu, ono. Da, snimat ćete, matori, snimat ćemo te odavde na vore. Da, da, da. A vrti, zacekli su mi nogu, da, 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 matori, ajde sad. Izdrži, evo i sad to posleće. Vidi kako si mi lepo. Eto, to je, zato što ljudi imaju neku sliku o nama da je naši, ne, mislim da je zabava, jeste zabava naš posao. Ali imaju još manje lepost. Ali možda bude i... Ovo što je teško. Te, da, neki kako sam čuo, recimo, imali su probu sada za predstavu na igre na Engleze, recimo, ne znam, u 1 ujutru, u 11 uveče, tako nešto. Počinje proba, znači traje do 2-3 ujutru. A zato što je jedan glumac, to im je generalna proba, jedan glumac, Gvero, on je ujutru bio negdje u Novom Sadu, onda je došao na snimanje, onda je imao predstavu i onda je otišao na probu. Možda nisam trebalo da kažem, možda je lagao ljude da... Možda, Marko, izvinja, vrate. Ali svakako... A ne, to je mislim, pa kao... U prevodu ne pitate nikom. Gluma je lepa, ali je puno odricanja. Znaš, da, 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 da. I nemaš radno vreme. Da, da, tako sam ja sa Krka išao u Pirot, pa nazad. Zašto? Do tamo da smo bili, znači. Kad smo snimali pa, Južni. Snimali smo Južni vetar i snimala se serija Pasjača. Mislim da će se tako zvati. To će negde ne... I ti si Krk Pirot varijant. Da. Znači, Krk, Zagreb, Zagreb, Skoplje, Skoplje, Pirot, Pirot, Skoplje, pa onda Pirot, Stara planina, pa Stara planina, Pirot, Pirot. Dobro, to ću reći. To je replika. Da, da vidimo šta tebi može biti. Drugi deo. Čekaj. Crno-belo, kolega, strah ili challenge? Šta si izvukao? Kolega. Pošto ga najbolje poznaješ... Oh, no. Stalno... Koje su Bikovićeve dve najveće mane, a koje najveće vrline? Po tvom mišljenju. Moram kažeš četiri moje osobine, brate, ja se ne posađam. Javno. Ne, najveće mane su mu što je toliko posvećen da je naporan. Da, ne. Svaka je. Ne, najjače, to treba bi radio emisiju sve sa opštim pitanjima, opštim odgovorom. To je najjače, da. Drugo... Ali sam trebam da ti tako drugi gosti rade. Već imam naš, kao to je to. Jedino mi ovde kao stavljamo na kocku privatne živote i odnose. Kako, vi ste još... Da bi bili zabavni. Da, da, ali vi ste još i pošteđeni. Da, dobro. A druga mana bi mogla da bude neka vrsta nepažnje ka svoje bliskoj okolini koja je... koja nastaje zbog preteranih, ali sad stvarno nije da sad kao priča, nego, znaš, kad je neko stalno u nekoj traci, a on, naročito ranije u nekom periodu, kad je ono živeo više u Rusiji, pa znaš, ono zaboravi, ja ga znam, vidim kako si, šta radiš, on zaboravi da se, znaš, javi, ali ne znam, što će neko vredi. Ne, ne, broj. Ne poznaje, da, da, kao, ne ko je to? Ima broj telefon. Tako da, a ima dosta vrlina, Miloš i... Kao na primjer. Kao na... I to sad i sve kao pauza. Kao na primjer. Treba mnogo vremena za ih nabroj. Pa da sad ne troši vremena. Da, ne, naravno da ume da bude jako pažljiv ka svojim prijateljima u smislu da se javi uvek. Da se javi da se javi. Da se zove stalno. Da se zove stalno. On je neko ko ume da sluša čoveka. Kad ga uhvatiš, kad nije na traci. Tako je, dobro. Kada se... Ovo će bude ovdje na špice. Mislim da je Mićko priča o njegovim osobinama. I ono, naš traj. Idu po otmis, režija. Mi odjem na špice. Opisujem. Dobro, lepo si ga opisao. Lepo si uvijek. Baš si dobar drugi, stvarno. Sve u redu.